Mi često u programu Bolja zemlja govorimo o uzgoju voća, povrća, žitarica i sličnog, ali možda nedovoljno pažnje posvećamo pričama o nečemu sasvim drugačijem, drveću. Dušan Žikić iz Bečeja je čovek koji je ceo svet proputovao i na kraju, kada se malo skrasio, tražio da vidi šta može da uzgaja, da nema puno posla, nije mu nešto ni hitno što se tiče prihoda i para, ali da opet bude nešto u neko vreme. I odgovor je ovo, topola. Veoma zanimljivo drvo, pre svega jer 100% prilagođeno je za naše terene, jer sigurno, ali sigurno može uvek da se proda, kada god želite. Ako samo imate topolu, trupce, okrenete 1, 2, 3 telefona, plasirali ste je. Međutim, problem sa topolom je što daje pare odjednom, tako da ćemo uzgoju topole malo kasnije. A sada da vidimo nešto drugo, što je Žikić napravio kako da reši taj problem davanja para odjednom, odnosno jednokratne seče. Napravio je mašinu zahvaljujući koji neke koristi od topole, šume ili čak i voćnjaka u rezidbi može da imate i pre nego što fizički posečete drvo. Topola svake godine naime ima bočne grane koje moraju da se seku. Žikićeva ideja je da uz pomoć ovoga iseckate bočne grane i napravi sečku koju će kasnije sagorevati u svom kotlu. Mašina koja je na osovini je u potpunosti njegova ideja. Pa ta mašina nije kupljena, ona je pravljena. Ona je pravljena, to je samogradnja. Sami ste vi ovo napravili? To sam ja sam sa drugarom koji je dobar varioc. Ja sam osmislio, odnosno vidio sam sa interneta neke detalje i tako sam to prilagodio svojim potrebama. Dobro, kako? Kako to radi? Kako to funkcioniše? Pa, to funkcioniše tako što se odvuče u šumu. Ja imam topolovu šumu i tamo sečem te grane da bi ih sklonio sa njive i onda ih to hoću da iskoristim za loženje zimi. Dobro. Znači, topolova šuma. A recite vam sama mašina, koji motor to pokreće, noževi, konstrukcija, šta ste sve tu radili? To je dizel motor, a noževe sam uvezao iz Poljske. A ostalo varivački deo, to smo mi sami odradili. Što se tiče ulaznog koša i, ne znam, izlaza za delove grana. Šasija? Šasiju smo sami napravili. Montaže, točkovi i sve ostalo? To je sve naše. I sve sami vidite, je vaš drug, jel te? To smo sve s vami mi napravili, za 5 dana. Pa svaki čast, i brzo. Dobro. A kako ste uspeli da povežete te motore, motor? Koji motor uopšte ovde pokreće, šta je ovo u pitanju? Pa to je dizel motor, on se kupi gotov, sa klinastim kaišem se poveže mehanizam, noževi za sečenje i to je to. Dizel motor ima 10 konjskih snaga, kineski je i pali se ručno, nije bio ni nešto skup. Ne radi se o dvotaknom, već o četvrotaknom motoru. Moramo da priznamo da sam mehanizam sa nožima za sečenje nije Dušanova zamisao, to je kupio gotovo iz Poljske da on sam ne bi to razvijao i koštalo je nekih 600 evra. Međutim, recimo sigurnosni mehanizam, zahvaljujući kojem ovako kaiš prokliza, ukoliko naiđe na neku predebelu granu, jeste njegova ideja. Cela konstrukcija jeste njegova ideja, sve drugo jeste njegova ideja, a kad smo kod toga, okvirno sečka može da seče grane koje su kao ruka debele. Da, to smo obezbedili tu preko sigurnosne opruge. Smo obezbedili da ne dolazi do trenutnog blokiranja motora ako uđe veća grana nego što može da preseče. I šta se dešava tad? Pa tad se prokliže na remenici i onda se umeđu vremenu se motor zaustavio. To ste smislili vi ili ti Poljaci što su vam prodali nož? Ne, to smo mi smislili. Vi ste sve to smislili, taj mehanizam? Pa to ima na traktorima, nije to nešto novo sada, samo smo primenuli sa traktora ovde na ovu mašinu. Pa dobro, ali ste ga dobro smislili, ipak znači da ako nađe baš velika grana, ona ne sluši cijelu mašinu, je li tako? Tako je. Ne sluši motor, ne sluši klipove. Apsolutno, pa. Pukne feder, ili šta se dešava? Ili feder malo samo proklizava? Ne, on samo proklizava na sigurno ovaj klinasti kaiš samo proklizava kad dođe do teškoće. Sada malo i o topolovoj šumi. Posađena je na 4x4, ali će se vremenom poseći svako drugo stablo i onda ostaje razmak 8x8 za svako drvo. Pre sadnje išlo samo oranje,
i još je malo zemlja poravnjena, ali ništa specijalno. Samo zemljište je šeste klase, dakle za ratarske useve na granici upotrebljivosti. Međutim, ipak izgleda da to polovoj šumi prija. Šuma ne samo da će dati drvo kroz jedno, ako ćemo realno 20 godina, nego će svojim lišćem i radom korena popraviti klasu zemljišta inače. Sadni materijal nije bio skup, 2,5 evra je do duše koštalo sa sve sadnjom tih sadnica koje je radila neka posebna firma. To se ručno buši jer to su sadnice koje su bez korena. Aha. To su reznice ili ne znam kako se već stručno zove. Jednostavno dođe, probuši i stavi sadnicu. I čak ja sam bio jako pesimista što se tiče uspeha, međutim 100% je. Ja nisam verovao da će to 100% da se svaka se primiva. Svaka čast. Neverovatno. A jeste mi drugu stvar, kada to pola stiže, koliko to kubika drveta može se skine sa hektara, kakvi su tu planovi? Pa, za sada ne znam, nisam tu temu obrađivao. Znam da otprilike za 15-20 godina treba da se privede industrijskoj nameni, da se onda seče i da se isporučuje ovim proizvođačima. Pa ili ima tražnje, ili traža oni to, kubik to pola? Ja sam s interesom ovdje se od jednog proizvođača kaže sve što proizvedeš sve ću da otkupim. A po kojoj ceni? Je sad trenutno? Ne, pa to je sad relativno, ja se nisam sad raspitivao, ali... Ogrevno drvo, to znam da kubik to pole je negde oko 3-3.500 sada trenutno. Ogrevno je to pole, a već je to? A ovo je naravno daleko više. A koliko kubika može po hektaru to da stigne ovako recimo, kad se poseče sad? Nemam taj podatak, ne znam. Da. Ali sve je to jedna lepa ideja i svaka čast Žigiću što je napravio mašinu, međutim izgleda da neko drugi Dušanu može da pošalje malo drugačiju čestitku od nas, u vidu kazne. Mada je Žigić svoju mašinu tako dobro sredio i napravio je signalizaciju, mada je čak i dodao sedmopinski priključak za prikolicu, ipak ne može da je registruje i pored toga što je njegov topoljar, gde bi seko granje na samo 3,5 km od njegove kuće, ne sme da izađe iz dvorišta da ga ne bi kaznila saobraćajna policija, ako na kola nakači mašinu, što je bio plan. Da stvar bude gora, čak ne može ni da dobije nikakav sertifikat ili tako nešto da registruje ovu dobru zamisao. A zakon opet sada u najzadnje dve godine ne dozvoljava da može samo gradnja ili ne znam mašine da se pojavljuju na putu bez registracije. Da biste registrovali treba da imate atest. Atest ne možete da dobijete jer to daju samo određene firme u zemlji. Da li je to monopolski položaj ili šta je već u pitanju, to ne znam, ali uglavnom ja to ne mogu da obezbedim. I sada da bih išao sam na ideju da kupim prikolicu fabrički sa atestom i to sve. Međutim, ta prikolica meni ne odgovara pošto treba skinuti stranice da bi se moglo pristupiti radu. Treba stranice da se skinu, treba da se eventualno prilagodi širina prikolice. Da bi to uradio, onda ne mogu dalje da registrujem zato što menjam fabričku konstrukciju, fabričke tehničke te karakteristike. I onda sam opet u problemu, trebalo bi vršiti homologaciju i tako dalje, tako da ni tu varijantu ne mogu da ostvarim. Nego jedino da napravi neku posebnu prikolicu na koju bi kačio ili ne znam tovario ovu seckavicu, pa onda tamo na licu mesta skidao. Potpuno besmisleno, jer on ima točku upravo da bi se transportovao. A jeste, ne možete dobiti li recimo na mašinski ili poljoprivredni fakultet da oni vama izdaju atest? Ne, mogu da odem na tehnički fakultet, međutim oni nemaju pravo da izdaju atest u zadnje, ne znam, zadnje dve godine, godinu dana, tako nešto. Oni nemaju pravo da izdaju atest. Oni mogu da izvrše atestaciju i ne znam, proveru tehničke sposobnosti i ne znam, bezbednost, međutim nemaju pravo da izdaju atest da bi se ja onda pojavio u miliciji, jer bez atesta ne možeš da se pojaviš u miliciji da izvršiš registraciju.
Dakle, kakva besmislica? Kako mašinski fakultet ne može da izda atest? Tolike silne glave, profesori. Ne može mašinski, nego može samo privatna firma za koju se priča da je vlasništvo jednog političara iz bivše vlasti koji izgleda ne stoji toliko loše ni sa sadašnjom vlašću ili se radi o inerciji. Niko nema vremena, po znacima navoda, da menja pravilnike i zakone od pre 5-6 godina. Ili što kaže narod, gde ima dima, ima i vatre. Možda se malo to i podmazalo. Bivši sadašnji dogovore se. U svakom slučaju nije to problem samo Dušana, nego i svih ovih jadnika koji seku drva, uglavnom socijale koje tako dolazi do nekog dinara sa svojim cirkularima i priručnim mašinama. Ispitaćemo u narodnoj emisiji o čemu se tu u stvari radi. Eto, vidjeli ste, svaka mu čast, pametan čovek i treba i penzioneri da rade nešto korisno, pogotovo kad ovako nešto napravi. Čovek koji je penzioner, dakle, ko bi rekao da će on sada sedne da razmišlja, mašina, vidjeli ste, izgleda kao da iz fabrike izašla. Samo treba nalepnicu da je stavi i savršeno bi to radilo. Idemo ipak sa malo drugačijim temama sada, a to su pisma gledalaca. I u pismima gledalaca imamo jedno specijalno pismo da vam pročitamo. Nažalost, ono je anonimno. Ali to je reakcija na našu priču o Azotari. Dakle, priču sa radnicima i sa rukovodstvom Azotare. Mi volimo ovde šta? Realnost. Dakle, svako ima pravo da dođe da kaže šta misli.